Koliko god život bio težak, čovjek se nekako za one osnovne potrepštine uvek snađe. Ali više od toga za mnoge u ovoj zemlji je luksuz. Upravo takav skroman život živi sedmočlana porodica Sadica. Pa ovako, dobro smo za sada, treba nam struja, pošto teško nam je bez struje, i da imamo kupatilo. Pa ovako, inače, snalazimo se, radimo ovako na pijac, sa robom, izdržavamo decu i tako. Ako može da nam pomognu, mi imamo opet uslove da se jede, da se pije, samo bi volili da nam pomognu za ovu struju i bar jedno kupatilo. Ja njih održavam, imam jedno kupatilo, onaj korito, ožele da kupam tu djecu, sad je hladno, bar kad bi nam mogli treba pomoći. Treba da budu čisti kad idu u školu. Treba da budu čisti kad idu u školu. Sakupljanje starih i bačenih stvari za ovog čoveka je posao, jedini izvor zarade. On sakuplja ono što drugima više nije potrebno i tako zarađuje za život. A da dobrih ljudi uvek ima, dokazuje njihov komšija koji stalno izlazi u susret i pomaže ovu veliku skromnu porodicu. Pa sad s robom ovako radim, skupljam stare stvari, ono, iđe miđe što se kaže, pa na pijac prodajem. Pa eto, hvala komši, produžio nam kapu da imamo sjalicu za decu. Plaćamo mesečno 3.000. Iako je njihovo materijalno stanje veoma loše, svesni su koliko je važno da se svako njihovo dete obrazuje i za to nekako uvek pronalaze novac. Petero dece, tri sina i dve ćerke. Deci idu u školu. Idu redovno. Kada dete pristigne u porodicu, menjaju se mnoge stvari. Sve se podređuje njemu, pa čak i vi sami. Pa odmah kad dobiješ jednog sina i to se čovjek se promijeni. Drugše kad imaš decu, a kad nemaš decu, onda misliš sve drugše. A čim se rodio taj najstari sin, znači uvek brinem o njima dok sam živ. Ova skromna deca naučila su da od života ne očekuju mnogo. Ipak, i pored te činjenice, svako od njih ima neko svoje interesovanje i želju. Tu je imao moj komšija tu u Golubove, ja kod njega, bio sam tamo stalno kod njega. I ja sam teo da uzim te Golubove, on mi dao ovako, besplatno. Ja namestio kavez i držio. Igram se sa drugaricama, čuvam brata. Pored svih problema, ovi ljudi ipak su svesni šta je u životu najbitnije. Da su mi deca živi, zdravi, moja žena i ja. Samo zdravlje.